Ćao svima, dobrodošli na novi klip. U današnjem klipu testiramo jedan klip koji sam video na YouTube-u. A to je da čovek uz pomoć pomoranđe kao izbor napajanja puni telefon. To je, znači, po meni totalno nelogično, ali evo da probamo. Znači, on je presekao pomoranđu na pola. Znači jedno od ovih pipaka, jedno je stavio na jednu stranu, drugo na drugu. Kao ono plus i minus, znači kad se preseče jedna je plus, druga minus, ne znam koja je koja. Sad ćemo da vidimo. I evo sad ćemo da priključimo USB u telefon i USB u punjač. Da vidimo da li će telefon da neki signal. Telefon ne reaguje, znači da se ne puni. Možda smo pogrešili plus i minus, sad ćemo krenemo. Mada to nema nikakve veze, ali kad već radimo glupost, radimo do kraja. Evo, znači ništa se ne dešava. Ništa. I ljudi, vidjeli ste da nije moguće da se puni telefon i pomoću pomoranđe. Kada budem video neki tako novi glupi klip, ja ću njega da isprobam i to bi bilo to. Ćao! Coki! Valja se. To ću da dam.